Zdravo svima! Ja sam Anđela. Ja sam Nađa. I dobrodošli u naš novi video. Prosto znam i sigurna sam da ste jedva čekali drugi deo ovog videa. To jest, kada ja radim sve nogama, jer u prvom delu je radila Nađa, pa hajde da se podsjetimo kako je to bilo i koliko lajkova je trebalo za drugi deo. To, kako si smotana. Ode! Da ćeš moći da piješ? Ovo je teško. Moram mi gurdaš malo leđa da se stavim. Ako ovaj video stigne do 20.000 lajkova, i Anđela će raditi isto, a ja ću zadavati još gore stvari. Tako da ste vi lajkovali i odlučili da Anđela ovog puta radi, tako da Anđela spremi svoje lepe nogice i idemo napolje. Oh my god. Ajde! Svađaju se komši. Nisu to komši, neko se u našoj ulici svađa. Momak i devojka. Ja sam trebala da slušam. Tek snim? Nema, nađe, nema. Nije u redu. Čujem da se svađa. Idu, idu. Anđela, nisi spremna za ovo, veruj mi. Šta? Jel da je malo prljavo ovo tatno staklo? Da. Hoćeš da ga čistiš nogama? Kako? Pula? Ajde. Idi po tečnost. I sve nogama. Mislim, ovo bolje. Anđela. Anđela, stop! Šta? Crne čarape i bele patike. Ma, tu sam sad ove patike obula, imala sam crne čarape. Opa, uspela sam. Znamo da to ti može da se otvori ovako. Pa krpa. Ups. Pa sad. Opa. To! To sad krpa. Nije tu. Uzmi supalan. Može, objasnim šta je to. Pa, ubrus. Uključila si ringlu! Ma dobro, timer si uključila dobro, jedno. Ja zamisli ono uključiti i sedneš. Ja mislim da bi umrla. Pazi, to je opasno, zato su opasne ove nove ringle. Ajde, ajde, hvati. Ajde, uključila. Znači, uključila si, pa to se uključuje. Zaključa je. Ovo je EPP! Ekonomsko. Propagandni program! Ja hoću da vam kažem da dođete svi da igrate igricu YouTubers War. Šapice mi moje. Najbolja igrica. Šapice mi moje. A ja želim da vam kažem da obavezno poručite porodica majicu. Jer je najbolja! Discord! Pridruži se! Ćao! Nemojte meni čao, dođi vamo. Ljubu, ljubu. Jo, sad kad se obori. Jo, glav. Jo, bože. Jo, Anđela. Čekaj. Aj, samo izvadi samo to. Ne. Znaš šta je problem sad? Što? Ne, već spusti se. Znaš šta, ovako sam. Jo. Anđela, jo. Vidio. Anđela, dosta, bože. Pa dobro, ček sad. Vidi, je nenormalno. A ne smijem glavu da koristim? Ne. Wow. Ja ću da legnem ovdje, gledajte vi sad ovo. Kako će meni da bude full. Izbrnula sam se. Moram da te snimim. Znači, moram da iskoristim ruke za ovo. Pogledajte, Nađu. Izbrnula sam. Znate šta? Problem je što ja ne znam kako ću ja nogama da dohvatim, ovo je, moje noge nisu kao ruke da mogu nešto dohvatim, nego moram s dve noge, a ovo je mnogo visoko, nađe, majke ti. Moram da isprskam, to smijem. Smeš. I sad nogu ovako postavi i vrti. A sad, najviše mrzim kad je klizi, a imam patike, pa kratke mi noge, nađe. Kaže kratke mi noge, pa ustani, vidi, vidi. Ti ćeš to da isprljaš nego da... Čekaj, čekaj, da tata bude vidio. Lelelele, čekaj šta radim u motoru. Anđa, i sad nogu u svaku stranu. I pa sad, ja bolje da sam levu nogu, ovako ženu. Pa leva noga jeste u pitanju. Šta radiš, Anđela? Nemaš pravo na ruku. Evo. Čistimo.
Okej, u redu je, u redu je. Idemo na sljedeću. Idemo na sljedeću aktivnost. Naučila sam, Nađa. Naučila sam. Oparit ću skuću. Aj baš da pokaže koliko je ovo upravo prljavo. Nađa! Ćao! Se znači kako smo u nekom videu provalile da su pale merdevine od vetra? Da. Aj podigni ih. Nogama. Da. Jo, vrati se ovdje, molim te. Stani upravo ovdje. Da. Stani, stani. E, screenshot ti to ovo za prelepu sliku, Anđela napravi pozu. Ekstra. Sad će šutne, sad će šutne, gledaj sad. Ajde, ja ću da vučem kad ti, kad ti to gurnaš. 3, 4, sad. Guraj bre! Ajde, da ti pomognem. Ne, sad ja da guram, ti da vuč. 3, 4, ujedi mogu ti da podijem. 3, 4, sad! Joj! Zavala! A ne znam zašto sam... Ajde, op! Jo, ne mogu dalje da ga... Ajde, ajde, brzo, ajde. Samo što nismo ubili Nađu. Krenula je da pada na mene. Ajde, rukom si upravo. Wow, bravo. Ajde, bez ruku, bez ruku. Hop. Sisama, sisama. Anđela, pusti ruke. Anđela! Lezi, samo lezi. Aj, penji se. Anđela! Aj, penji se još. Ne smijem šakla. Anđela! Uhvati se svaki put! Što se vidim? Ja da mi kažem, čekaj da demonstriram tvoju reakciju, snimi me. Anđela hoda i svaki put vidi nešto i to je uvek nešto isto. I ide ovako i kad vidi to... Uplašila sam se po 500 puta, znam da nam je to u dvorištu. Mislim, evo vidite. Ne brinite, ovo nije mrtva ptica. Ja se nadam, ne nije. To nije prava ptica, ali to liči na prava ptica. Ja sam mislila... Anđela misli svaki put da je mrtva ptičica. Ne znam ko nam je to ubacio u dvorište, a svaki put kad vidim mislim da je prava ptičica. I ovako ide... Stani to, Anđela, da te pitam nešto. Jel te svrbi možda uvo? Ne. Pa sad te svrbi. Aj počeši nogom uvo. Kako će to, bre? Pa kukučence. Aj kukučence. Ne smiješ ukom, Anđela. Pa ne mogu, čekaj da uva da doprem. Joj. Volju me. Ovi kućići imaju više igračka nego mi kad smo bile... Anđela, otvori štampac i uzmi jedan papir. Ja ništa nikad moći... Au, neće ti... Otvori. Izvuci papir rukom. Napiši Anđela. Putu, putu, putu. Čekaj. Ne piši badi. Zašto ti vodiš? E vidite koja je to slova? B. A, naopako? D. Ne, sad ti se ovo... I ja, i ja. Evo, i kuće mi se čudi. Ajde, dosta, vidite kako. Lepo. B, A, D, Y. Jel to je to? Čekaj da odmorim glavu. O Bože mi je. Kao da... Šta? Da bađi, ti ćeš da djeti pucati. Mislim da bi to bilo to za ovaj video. Prosto sam se baš potrudila da radim sve nogicama. Šta si se nadala, si se čašljala? Ja! Ne, sljedeći put nam, ako ovaj video dostane koliko lajkova, Anđela?
duplo više nego prethodni. Tako je. Mama određuje Anđeli i meni šta da radimo zajedno nogama. Oh my god. Like, comment, share i subscribe. Ćao. Ćao.